Dobrodošli u Jocinu kuhinju. Danas pravimo interesantno jelo, kineska hrana na bunjevački način. To znači sa pečenim krompirom, mladim krompirom. Mi bunjevci jako volimo krompir, zato imamo veliku glavu. Neka to tako kažu, ali to je tako ispravno. Vidjet ćete kako se jednostavno priprema, jako je brzo, jako ukusno. Svi će biti oduševljeni ako ovo vi pripremite. Jednostavna je priprema, samo pratite ovaj recept i vi ćete isto ovako dobiti jedno fantastično kinesko bunjevačko jelo. Možemo da krenemo u jednu predivnu avanturu pripreme ovoga jela. Imamo 1 kg pilećeg mesa, tu su bata, karabata, belo meso, isekli smo ga na ovakve komade. Sipamo 1 supenu kašiku kineskih 5 začina i sipamo 6 supenih kašika soja sosa i sve ćemo da promešamo. Kada smo umešali, stavljamo na stranu, pokrijemo folijom, ne ide u frižider, nego samo stavljamo ga na stranu. Dobro zagrejemo vok, sipamo avokado ulje koje dobro podnosi temperaturu, sipat ćemo 4-5 supenih kašika avokadovog ulja i stavljamo meso koje je bilo u marinadi od 5 kineskih začina i soja sosa i pržimo, znači na velikoj temperaturi pržimo. Vidite, kada na velikoj temperaturi pržimo, onda se uopšte ne zalepi. Ovaj vok već ima svoju istoriju, tako da je on već dosta prošao, a svaki vok što je stariji, to je bolji i to je ukusnije jelo na njemu. Samo ovako pržimo na visokoj temperaturi. 6 minuta smo pržili meso, pogledajte, na visokoj temperaturi, to je taman bilo dovoljno, vadimo meso napolje. Kada smo izvadili meso, sipamo sada sezamovo ulje. Sezamovo ulje isto jako dobro podnosi temperaturu, ali jako ima dobar ukus, tako da radimo dalje sa sezamovim uljem na visokoj temperaturi. Naravno stavljamo šargarepu, crni luk, celer, beli luk, 5 čena belog luka i pržimo. Sezamovo ulje fantastične mirise daje. Evo, prošlo je tačno 3 minuta. Sada sipamo na njega 400 grama lepoga mladoga kupusa i stavljamo i nastavljamo da pržimo. Nakon sljedećih 2 minuta meso sipamo nazad i sve ćemo da sjedinimo. Samo ovako pogledajte. Arome su neverovatne. Sjedinimo temperatura da se izjednači i možemo da premješamo. Pogledajte kako to zaista fantastično izgleda. Ukusi će biti fantastični, a miris je genijalan. Prošlo je 3 minuta i gotovo je. Naša kineska hrana na bunjevački način je gotova. Odlično, pogledajte kako to je pohrskavo, meso je skuvano, fantastično. Ukusi će biti sigurno dobri, a miris je odličan. Ugasimo štednjak i serviramo. Ovo je to jelo, kineska hrana na bunjevački način, pošto služimo krompir, to se u Kini nikad ne služi, samo kod nas bunjevaca. Zato se kod nas priča da bunjevci imaju veliku glavu, zato što jedu puno krompira. Pravo zadovoljstvo je bilo pripreme ovoga jela. Jako je jednostavno bilo, kao što ste vidjeli. Puno je mirisa, puno arome, puno zdravlja. Jako mi je drago što pratite Jocinu kuhinju. Do sljedećeg viđenja, puno pozdrava od Joce.